Kristina Kia Kockar progovorila je o Anabeli Atias Luni i Gagio Giuganio, a rekla je da je Luna nije prebolela, kao i da njena majka nije prebolela slog. Kako Kia kaže, bivši suprug joj se ne javlja, mučno joj je da gleda reality. Ponašanje prema ćerki je užasno, da ona za nju govori da je K. Katastrofa mi je to. Gagi je nasilnik, Luna je katastrofa, svi ukupno su oštećeni u svakom smislu. Ovo im nije trebalo. Ne mogu da se dogovore ko je kriv i da li im je neko namestio. Postalo je sprdanje sa nacijom, ali na kraju sami su to birali. Anabela se pravi desvetica. Svoj otrov koji hoćeš da izbaciš, ne treba da radiš to drugim ljudima, rekla je Kia pa dodala. Odvojiš ćerku od slobodnog muškarca, podržavala si što ima odnos sa oženjenim. On je mnogo bolji od ovog prethodnog, činila je gnusne stvari meni koje se nisu vidjele. Izjavila je popularna i sve uspešnija pevačica Kristina Kia Kockar, koja dane u izolaciji provodi na najbolji mogući način uz dosta šala.